Dobro. A sad ponovo na ono tradicionalnu adresu. Aha, Mite Ružić. Mite Ružića ulica. Jeste. Sad pratimo pažnju. Raskrsnica Mite Ružić je Lazete Lečkog. To mora svi da znaju ko dolazi u Novi Sad. Vidimo sve, pivnica Tata Brada. Ovo je jedan od onako... I vidimo Ivanin deo šešira. Dobro. Misliš da še... Bravo, bravo. Dobro, sada vidimo i Ivano, našu i Mirelu. Dobro. Znam sigurno da neće biti Ivana sad nekih tamburaša. Odličan ti je taj tvoj rajf, Ivana, moram da ti kažem. Lečkog i Mite Ružića. Mi smo krenuli u Tata Bradu, čuli smo da je tamo odličan provod i uverili se, ali bilo bi jako nezgodno da vam se javimo iz tog podrumskog prostora, budući da ima puno ljudi. I onda smo mi došli na jednu dobru ideju. Da malo konobaru Lazaru napravimo pauzu, da malo izađe da porazgovara sa nama. Ćao, Lazare. Ćao, ćao. Kakav je provod u Tata Bradi? Uvek najbolje, stvarno. Kad je počela žurka kod vas? Pa već u podne su se počeli skupljati ljudi, bilo je već je bilo puno. Sad se samo nastavlja. Kakvi su gosti, je li težak taj konobarski dinar? Pa u suštini nije, kad se navike posle 15 godina koliko imamo staža, to se na kraju, mislim sa ljudima jeste neka teško, ali i lepo. Mi smo videli jedno istraživanje, imali smo i goste na tu temu da je konobarski posao najstresniji. Šta ti misliš, zašto? Jeste stresan, ali kad se napravi atmosfera kao ovde, domaćinska, gde dolaze stalni gosti, gde se svi poznajemo, gde smo dobro, da nije toliko stresno, bude baš onako fino. Tako i danas, domaćinska atmosfera dolaze. Hoće konobar imati neku svoju konobarsku novu godinu ili svi vi provodite usput? Pa mi lepo i korisno sklapamo svake godine, tako da. I sad, ako neko razmišlja gde da ide upravo sada, šta ti kažeš, zašto da dođe baš u Tata Bradu, šta će ga tu sve očekivati danas? Upravo zbog toga, zato što je toliko domaćinska atmosfera da bukvalno kao u kuću da mi dolazite, mi se... Ali bitna je i muzika, koja je muzika? Ovde je domaći pop rock svako večer. I ti su bendovi isto dugo tu, jako lepa atmosfera i to uvek prolazi, uvek je lepo, stvarno, svi se divno provode. Sad je toko dnevna žurka, šta vaše goste očekuje večeras? Naše goste očekuje večeras kao i svako veče, samo možda, mislim, u suštini to je domaći. Zašto menjati kad se to pokazalo da je dobro, jel? Zato će doći kod nas, zato što je to kao i svaki dan. Jesu cene pića iste, trebali da ponesu neku veću svotu novca za piće, za bakšiš? Kod nas su cene uvijek isto, to nismo dizali ništa, sve kao u cenovniku, to je to. Odlično, znači zabava od jutra do sutra, iste ekipa je tu, jel tako? Eto. To je dobar predlog gde da provedete dnevnu, ali i večernju žurku ukoliko se još uvek niste odlučili. Tata Brada je odlična preporuka za vas. A svakako ovde u ulici Lazete Lečkog, bogata ponuda, bogati izbor, tako da krenite od lokala do lokala pa gde vam se najviše svidi, a posetite svakako i Tata Bradu.